Ono što je aktuelno je svakako ta tribina, Dete, književnost, kultura i umetnost, koja će se držati 26. u 14 sati u prostorijama naše škole, tačnije u amfiteatru. Tema je folklorna koncepcija detinjstva koju drži dr. Branko Zlatković sa Instituta za književnost i umetnost u Beogradu. Pozivamo sve zainteresovane da dođu da prisustvuju tribini i da čuju mnogo, mnogo lepih i pametnih stvari od našeg priznatog profesora.